Evo, komšije neće da se snimaju, a kažu sledeće, da je ovo odavno postavljeno. Nećemo da kažemo, nego ne, pa ne znamo, vidiš. ne znamo, ali nemamo ulična svetla. Nemamo kanalizaciju. Dobro. A asfalt? Bandere, eto vidiš kako su ograđene, asfalt, pa odakle imamo asfalt? Evo, snaja je pravi asfalt. A plaćate sve dažbine? Komunalije, sve? Mi smo legalizovali. Jeste legalizovali? Pa kako da ne? Legalizovali. Prema tome, treba da imate sve čim plaćate. Ne znam ja, ne znam ni šta da pričam i nema šta da pričam.